Jedna je kornjača već duže vrijeme bila ljuta na zeca, jer ju je ovaj uvek zadirkivao kako je spora. Zbog toga kornjača reši da izazove zeca na takmičenje. Zec se valja od smeha kada je to čuo, ali je pristao. A ko će nam biti sudija? Ništa ti ne brini, lisica će sve srediti. Na posljedku je sve bilo spremno i lisica je dala znak za početak trke. Kornjača je hrabro krenula, dok je zec, uveren u svoju pobedu, prilegao da se malo odmori i zaspao. Kada se zec probudio i zevnuo, on ugleda kornjaču kako se približila cilju. Pošto je odmakla znatno više nego što je očekivao, zec se uspaničio pa brže bolje potrča za njom. Međutim, dok je sustigao, kornjača je već prešla cilj. Draga deco, pouka je ove basne da uporni i strpljivi uvek stignu na cilj.